normalan život u srcu džungle. Ovo je Amazon. Sa moje desne strane, bukvalno na dohvat ruke, mogu da uhvatim Peru, a sa moje leve strane je Kolumbija, nešto dalje iza je Brazil. Ovdje je stvarnost potpuno drugačija. Vrlo zanimljiva stvar, samo da vratim sad kožu. Zašto vam ovo pričam? Ne zbog toga da bi vam pokazao da me je ugrizao pas. Biće dobro. Ajde da probamo. Sve što dopre iz spoljnog sveta, bilo da je roba, vest ili putnik, stiže istim putem kojim sada plovim. Bravo, gledajte moju emisiju tako da ne može bez mene. Najmanje zarade oni koji se najviše muče i trude. Idemo pa šta bude. Si zaspao, a? Baš te briga. Ajmo idemo. Amazonska džungla Kolumbije počinje ovde, u Letisi, jedinom kolumbijskom gradu na obali Amazona. Do nje ne vodi ni jedan asfaltni put. Dolazak je moguć samo avionom ili rekom, što je čini istinski izolovano. Mesto se nalazi gotovo na tromeđi sa Brazilom i Peruom. Svakog jutra u luku pristaju čamci iz dubine prašume, puni banana, papaje, ananasa i juke, koje domorodačke zajednice donose iz svojih bašti u džungli. Luka je srce grada. Ribari sa mrežama, prodavci koji viču cene, deca koje pomažu starijima, tuk-tukovi i motori koji se provlače kroz gužvu, dok se miris zrelog voća i ribe meša sa vlažnim vazduhom Amazona. Ovaj prvi dan provodim upravo ovde, da bih se malo aklimatizovao pre nego što nastavim dublje u istraživanje Amazonije. Putovanje rekom deo je te izolovane draži. Plovidba do džungle može trajati od 3 do 5 sati, u zavisnosti od sezone, i upravo zbog toga predstavlja avanturu samu po sebi. Ali, nakon što se ponovo vratim u Letisiju, čeka me pravi izazov, da za jedan dan obiđem 3 države. Prelazim iz Kolumbije u Brazil pa u Peru. Sve to bez ikakvih pasoških pečata i prevoza po principu šta god da naiđe dobro je došlo. Od tuk-tuka, motora, čamca ili kanua. Sve je u igri. Biće to istinska avantura, ali pre toga par reči o mestu odakle sutra krećemo u Amazoniju. Luka Leticije, više puta sam to spomenuo da ovde dolaze ljudi koji žive oko samog grada. To su pre svega ove domorodačke zajednice koje imaju svoje bašte unutar džungle Amazonije i tamo uzgajaju razno voće koje dovoze ovde i prodaju u gradu, jer je ovde naravno bolja cena i ovde ima ko da kupi, jer oni između sebe to ni ne prodaju, jer em su male zajednice, em imaju iste proizvode. Uglavnom donose banane i to je ovde redovna pojava, pre svega dolaze ujutru i vraćaju se u kasnim popodnevnim satima u svoje zajednice, s obzirom da plovidba Amazonom noću nije preporučljiva čak i za ljude koji žive ovde. Sve zalihe hrane koje oni imaju jesu zapravo iz Letisije, jer oni tamo nemaju prodavnice, nemaju ništa, tako da uglavnom ovde kupuju pirinač, uglavnom. Treba vremena da se istovare sve ove banane. Ovde je prva ruka i onda dolaze natkupci koji otkupljuju te banane i kasnije preprodaju. Tako da ljudi koji žive u domorodačkim zajednicama ne idu na pijacu. Znači oni dođu ovde, prodaju po nekoj ceni koja je znatno niža u odnosu na one na pijaci i onda se naravno vraćaju. Tako da manje više svako zaradi, a najmanje zarade oni koji se najviše muče i trude, a to su ove domorodačke zajednice, jer, kažem vam, kilogram banane, recimo na pijaci, košta negde, ja sam uzeo juče negde oko 4000, to vam je negde oko, oko euro, i manje. Znači, za ljude koji su lokalci ovde sigurno košta manje, s obzirom da banane rastu manje više svuda po Amazoniji. U prodavnici sam uzeo juče banane, kilogram je bio 10.000, znači više nego duplo. Sad onda možete zamisliti koje su tu zarade. Znači, pričamo o bananama, ali nemaju izbora. Ne diktiraju oni cenu. Cenu diktiraju oni koji otkupljuju i koji zarađuju na njima. To nije
pitanje samo sa bananama i prodajem, nego generalno poenta čitavog života ovih domorodačkih zajednica na osnovu koje ove civilizovani žive, zarađuju i rade. Naravno, ponuda ribe je neverovatna. I ako negde želite da kupite sveže pirane i ostale vrste Amazona, onda je to ovde. Ujutru sam već bio na čamcu, niz moćni Amazon, koji me vodi duboko u džunglu. Tamo ću provesti dane istražujući život domorodačkih zajednica i način na koji opstaju u ovom izolovanom svetu prašume. Sa vode Amazonija izgleda beskrajno. Reka se širi poput mora, a obale prekrivaju nepregledni slojevi zelenila. Iza te zavese od lišća krije se svet koji živi svojim tempom, daleko od gradova, puteva i svakodnevne žurbe. Kolumbijski deo Amazona čini mali procenat ukupne prašume, ali je jednako divlji i nedostupan kao i ostatak. Tu se prostiru guste šume, rukavci prepune ribe i mesta do kojih se stiže jedino rekom. Sve što dopre iz spoljnog sveta, bilo da je roba, vest ili putnik, stiže istim putem kojim sada plovim. U ovom kraju priroda je gospodar, a čovek samo njen gost. Dva sata kasnije stižemo u Puerto Nariño, malo mesto uz obalu Amazona. U poređenju sa udaljenim selima, ovo je civilizacija usred džungle. Ima školu, ambulantu, vodu i struju, ali i mir koji ne poznaju veći gradovi. Ovde nema automobila, ulice su čiste, a krećeš se pešice. Smešteno između reke i guste prašume, ovo selo poznato je kao prva ekološka prestonica kolumbijske Amazonije. Sa visine vidi se mreža uskih staza i drvenih kuća sa šarenim krovovima, okružena beskrajnom zelenom ravnicom. Život ovde protiče sporije. Ljudi žive od ribolova, voća iz bašti i turizma koji dolazi kroz reku. Ovo će biti moja baza. Odavde krećemo istraživanje okolnih zajednica, rukavaca Amazona i jezera koje kriju priče starosedeoca. Nisam gubio vreme, pa sam već narednog dana krenuo u potragu. Osvanuje novi prelepi dan u Amazoniji, ovde u Kolumbiji, mada ovo je sad već diskutabilno da li smo više u Kolumbiji ili u Peru, s obzirom da ovog jutra krenuli smo do zajednice Boyacuasu koja se nalazi na par sati plovidbe od Puerto Nariña i to je jedna od zajednica koja baš nije pristupačna većini ljudi ili većini turista koji uopšte dođu ovde. Ne znam šta možemo da očekujemo. Moj čamdžija je rekao idemo pa šta bude, ne znamo da li će nas uopšte prihvatiti ili ne, s obzirom da nisu navikli na dolazak ljudi, ali se uzdam u svoje pregovaračke sposobnosti, tako da se nadam da će biti nešto. Kada sam vam rekao da ne znam da li smo u Peru ili u Kolumbiji, ovo je Amazon. Sa moje desne strane, bukvalno na dohvat ruke, mogu da uhvatim Peru, a sa moje leve strane je Kolumbija, nešto dalje iza je Brazil. Jako zanimljiva stvar da je Leticia amazonski grad u Kolumbiji koji se nalazi na tromeći Perua, Brazila i Kolumbije. Postoji jedna tačka da kada dođete možete da vidite sve tri zemlje sa jednog mesta. To ćemo kasnije, to sam ostavio za kraj kada se budem vraćao iz Puerto Nariña u Leticiju. Vreme je, kao što vidite, fenomenalno. Ovde je manje više pravilo već koliko sam ovde, da pre podne bude ovako lepo sunčano,
izgorite lepo. Ako se ne možete, to je obavezno, ali ja, eto, propustio sam to, pa zato ova crvena boja. I obično tamo negde posle 5, 6, odnosno predveče i tokom noći pada kiša, što je dobar znak. Sinoć je padala kiša celu noć, tako se nadam da ćemo danas imati lepo vreme i da će nas boja pasu prihvatiti. Šta kažete? Ja sam ovde verovatno onaj koji kvari ovaj kadar, ali naviknite se, gledajte moju emisiju, tako da ne može bez mene. Trenutno smo sad izašli sa Amazona, ušli smo u jedan od kanala koji vodi do Bojakuasu zajednice. Video sam na samom početku veliku tablu i natpis Bojakuasu sa nekom limenom konstrukcijom i pomislio sam, o Bože, još jedna zajednica koja je klasično selo u Amazoni, međutim nije. Idemo malo dalje sad pa ćemo da vidimo da li su autentičniji u odnosu na ostale zajednice i kako moj čamdžija kaže da su malo izolovaniji i da baš nisu toliko navikli na strance pre svega. Voda je mirna kao staklo, tamna i duboka, pa se u njoj gotovo savršeno odražava divlja vegetacija koja je okružuje. Na obalama nepregledna džungla, gusta i neprohodna, isprepletena korenjem i granjem. Sve deluje netaknuto, kao da ljudska noga ovde retko kroči. Dok prilazim selu, na obali se deca kupaju u reci, a njihove majke u plićaku peru odeću i razgovaraju. Često u filmovima Amazona prikazuju polugole ljude sa oružjem u rukama. Ovde je stvarnost potpuno drugačija. Kuće podignute na stubovima, krovovi od lima i palminog lišća, tremovi sa hemocima i bandere za struju. Umesto egzotičnog klišeja, predano mi je svakodnevica. Normalan život u srcu džungle. Iako priznaćete, ove scene podsjećaju na filmske. Deca skaču sa visokih stabala i čamaca pravo u reku. U vodi se igraju, smeju, zaranjaju i opet izranjaju, uživajući u trenutku. Bezbrižno, kao da im je Amazon jedno veliko igralište. Dakle, žive izolovano u džungli gde je Amazon jedini put, ali u skladu sa vremenom. Tako da, na primjer, evo vidite, oni u sred džungle ovde imaju struju, bandere. Pogledajte lešinare iza mene, danas sam se vide. Ovo je kao seoski trg, inače ovdje ima nekih 20 kuća. A druga stvar koja mi se desila je ovo. Ovo možete uvijek da očekujete kada... Ovo ovde je vrlo zanimljiva stvar, samo da vratim sad kožu. Evo, vratio sam kožu. Desilo se to da su me napali seoski psi. Naravno da nisu navikli na kamere i na druge ljude, tako da sam jedva izvukao živu glavu, napalo me njih par, tako da me jedan i ugrizao. Zašto vam ovo pričam? Ne zbog toga da bi vam pokazao da me je ugrizao pas, nego zbog toga što kada pre svega putujete na neka mesta koja su malo dalje od zone komfora na koju ste navikli, obavezno da se vakcinišete. Znate kako su mi zacelili ovde? Isekli su granu banane i onda su mi to cedili na ruku i osetio sam peckanje, što znači da je delovalo. Tako da, bit će dobro. Svako snimanje donosi uvek neke nove, nepredviđene situacije, ali posle toliko godina navikao sam se. Snimanje se uvek mora nastaviti, pa sam kamerom prošao kroz selo, nailazeći uglavnom na stidljive poglede dece, ali gotovo uvek sa osmehom. Više ništa nije ni potrebno. Ajde vi, ajde vi, ajde. A? Nema sad igri, a gde sad? A? Tako možemo u nedogled. Tako, vidi kako se...
Iz vazduha selo izgleda kao mala oaza usred beskrajne prašume. Nekoliko kuća pod krovovima od palminog lišća i lima, okruženih gustim zelenilom koje se proteže dokle pogled seže. Sve se stapa sa prirodom, bez buke i užurbanosti, u ritmu Amazona. Na obali vlada energija. Deca bezbrižno trče, skaču sa drveća i čamaca i satima ostaju u vodi. Reka im je igralište i učionica, mesto gde uče da plivaju, rone i zabavljaju se zajedno. Njihov smeh i povici razbijaju tišinu džungle, dok Amazon protiče svojim večitim tokom. Napuštam selo i krećem ka Amazonskoj bašti, u vlasništvu jednog od meštana. Na zemlji svakodnevno natopljenoj vlagom Amazona gaje razno voće i povrće, koje im obezbeđuje hranu tokom cele godine. Pored Artura i njegove supruge Siomare, sa mnom je i Lorena, devojka koja duže vreme živi u Puerto Narinju, a inače je iz Španije. U ovom periodu godine Amazon je poprilično visok i onda se izliva voda i bašte koje se nalaze oko same zajednice su poplavljene i zbog toga oni moraju da imaju rezervnu varijantu. Ovo je ta rezervna varijanta, ogroman prostor, znači odmah uz sam Amazon. Naravno odavde izvlače i drva koja su im neophodna za grejanje kada treba, odnosno za pripremu raznih stvari koje pripremaju iz bašte, a i za samu građu od koje prave i kuće. Siembra que tenemos aquí es Glavne kulture koje ovde imamo su banane i kasava. To su dve najvažnije. corte de la yuca, la sacada. Primero hacemos esto y lo prendemos. Sadnja kasave je jednostavna. Isečemo je grane i samo zabodemo u zemlju, gde vrlo brzo klija i ostaje sveža za sledeću sadnju. Esta es la siembra. Y esta es una buena cosecha. Ova je baš dobra, pogledaj. Pueden ver. And, un año. Koliko ova ima? Godinu? Ne, 6 meseci. A kako je vadite, na 6 meseci ili duže? Na godinu dana i možemo eventualno da je produžimo na još pola godine. Pues en un año y medio ya no Tada može da bude baš velika. así de gruesa. Ova bi za godinu dana bila duplo veća sigurno. I to je maksimum, jer nakon godinu i po dana pa nadalje, kasava truli. Al año y medio que tenga 18 meses, esta yuca nos puede estar llegando acá, así de gruesa. Así. Porque del año y medio para adelante, la yuca se nos pudre. Me entrega también. Entrega menos. No, la otra. Esta que está aquí no llega, la más buena. Esa. Hola, toda de una. Es que estamos podridos. Ya, ya. Eso está podrido. Bravo. Tienes muchas frutas. Sí, claro, aquí plátano. Imate puno voća na ovoj farmi? Da, najviše banana. O para vender. Para comer y vender. Oh, Sí, claro. ¿vender dónde? Porque Perú es... Samo za vas ili prodaju? I jedemo i prodajemo. Gde prodajete, jer Peru je blizu? Da, bliži nam je od Puerto Narinja. Sat vremena, a do Narinja čak 3. Zato prodajemo sve uglavnom u Peru. Sí, ¿en precios? El precio. A kakva je cena? Este racimo de plátano nos puede estar costando 25 a 30 soles.
Ovu gomilu banana prodajemo od 25 do 30 sola. Koliko košta u Kolumbiji? 20 do 25.000 pezosa. Kada se preračunamo, cena u Peru je viša, pa nam se isplati. Zato za sole koje dobijemo u Peru, kupujemo pirinač, šećer, sapun i sve što nam treba. Podemos comprar el arroz, el azúcar, el jabón, todo. ¿Qué fruta es? Koje je najpopularnije voće? Najviše se traže pomoranče. Pues son naranjas. Naranjas? Sí, naranjas. A tú tienes naranjas. En estos momentos no tenemos naranjas. Porque Ima li ih sada? Trenutno nemamo pomoranđe ovde, već na drugoj farmi koja je znatno iznad Amazona. Ovde imamo stvari koje nam mogu dati žetvu za 6 do 9 meseci, jer su ovo područje sklona poplavama. Tada sve moramo da čupamo i presađujemo u višim delovima. papaya. En Caballococha se vende mucho esta papaya. Pored pomoranđi dobro se prodaje i papaja, posebno u Peru. Hasta 5 soles. Ova papaja košta oko 3, 4 do 5 sola, u zavisnosti od veličine. Papaya y banana. Zato što tamo piju puno soka od papaja i banana, a ubaci i cveklu, mleko i vanilu. En la licuadora Sok od papaje sa bananom košta oko 3 sola. y ya está el jugo. El jugo de papaya con banana te cuesta 3 soles. Ajde da probamo. Vamos a probar la papaya. En estos momentos comemos la papaya. Si Ahí va. quieres, te la doy con cáscara o sin cáscara. Con cáscara. Con cáscara como tú. Ah, listo. Igual Sí. que yo. Sí, sí. No hay ningún problema. Cogemos la Želiš li papaya sa ili aquí. bez kore? Sa korom, kao i ti. Te la comes tú primero y le sacas la semilla. Pre nego kreneš da jedeš papaju, moraš da ukloniš seme. La sacas. A šta se dešava ako ga pojedeš? La semilla. Ah, ok. Ovde u Amazonu mnogo koristimo seme papaje kao purgativ. Eso ¿Qué? también acá en el Amazonas Ajá. usamos mucho la semilla de papaya para purgante. Kao purgativ? Purganti. Da, za ubijanje crevnih parazita. Parásitos To je kao probiotik. Aha. que tenemos en el- Tako nešto. Como un probiótico. Exactamente. Eso. Ali trenutno ne možemo da ga jedemo sirovo. Comer así. Da bismo napravili purgativ, moramo da osušimo seme. Purgante, necesitamos Sušimo ga, sacar la a semilla. zatim meljemo. La secamos y luego la molemos. Y pa eso Uživajte i nos sada u sirve svežoj la semilla papaji. de la- Mi je jedemo ovako, poput životinja u šumi. Y en eso, pues, cuando se madura la papaya Sí, sí. la comemos, Sí, como es. Como es. igual que los animalitos, comiendo en el monte. Ah, esa. Muy dulce, No, sí. Veoma je slatka. sabe buena, Vi ovde volite da kažete kada nešto ima jak ukus da je bogato. muy rico, Muy Tako je. delicioso. Moj španski je dobar. Mi español es bueno. Muy rico, es dulce. Sí, De color es amarillo. Boja je žuta. Malo narandžasta. Un poco anaranjado, amarillo. Hombre. Malo narandžasta žuta. Sve je to super. Banana, un año en nueva. sí, claro. ¿Sí? Banane daju plod jednom godišnje. Da, isečemo je mačetom i izdanak ponovo raste. Sigue el plátano. Dakle, ovo je količina banana sa jednog drveta za godinu dana. Svakih 9 do 10 Por meseci. cada año, uno por 9 a 10 meses Ah, no, ya está el plátano. Auyama. Ese es auyama. Ahora hablo en serbio. En serio. Ovo je nešto poput njihove bundeve. Stvarno imaju dosta toga i kao što on rekao, oni imaju dve bašte u zavisnosti od nivoa Amazona, ukoliko je visok i plavi bašte koje se nalaze u blizini njihovog naselja. Oni tamo imaju jedne kulture, a ovde imaju druge koje mogu da rastu kada Amazon ne može da dopre do nje, odnosno da se izlije ovde. Kao što sam vam rekao, bašta se nalazi otprilike na nekih par metara iznad Amazona, jer ovde je, jer je samo tako sigurna da će da raste sve što raste u njoj. A kao što vidite sad ovde pogledajte ovu građu, Arturo ovde ima čitavu mašineriju za sečenje, vjerojatno ima neki cirkular, ali nismo išli da vidimo s obzirom da je dalje. I oni ovo koriste da bi napravili kuće, kao što sam rekao, naravno da toga prave čamce. 12-13 metara ima samo jedna daska, samo možete zamisliti koliko je to drvo bilo i koliko zapravo od tog drveta ima građe. Inače, ovim zajednicama je dozvoljeno ovde da koriste građu kako bi sagradili svoje kuće. Naravno, sve što iznesu iz džungle bilo gde, odakle god, moraju da ubace u zajednicu, odnosno mogu da prave kuće, mogu da prave čamce. Kao što sam rekao, nije im zabranjeno ništa, tako da
ali u krajnjem slučaju i to mi je ok s obzirom da ovdje žive i zavise od toga i koriste samo za svoje potrebe, ne vrše dalju prodaju niti rade neke ilegalne radnje. Čamac me čeka, tako da idemo. Si zaspo, a? Baš te briga. Ajmo. Dok se vraćam u svoju bazu Puerto Nariño, vreme je da sumiram sve što sam doživeo u ovom prvom koraku kroz kolumbijsku Amazoniju. Ali, ovo je tek početak. U sljedećoj epizodi ulazim još dublje, u novu zajednicu gdje me čeka iskustvo koje nikada neću zaboraviti. Susret sa anakondom. Manga! Trip! Andrejeve pustolovine pratite na YouTubeu.